Branko Lazić, molio bi stvarno da se po mogućnosti držimo teksta i konkretnim rješenjima da bi pomogli iz predstavniku vlade da možda nam predloži rješenje. Molim vas. Izvolite. Nove muke i muke danas, muke i kod tog mladog sveta, i mislim da bi trebalo na neki način da se nešto vidi iz tog što je danas toliko reći oduzelo. Mnogo mržnje. Zašto mi ne bismo malo to preokrenuli? Zašto ne bismo mi, ako je tu dokumenat jedan došao, koji je vlada dala, zašto mi jedanput ne kažemo ajde da i ta vlada vidi da smo mi skupština koja ima povjerenje u vladu, da podržimo malo. Dalje, zašto mi ne podržimo kad je tu sve lepo danas kazano, sem ako ne gledamo na drugi način, to što je drug Prohaska danas tu kod nas pročitao kao zaključak. To je zaključak koji nikog ne vređa, sve obuhvata i ostavlja prostor da i dalje radimo i da pomognemo tom mladom svetu da ode, da odu kući. I oni i mi treba da znamo da je uvek bilo i da u najstarijem tekstu piše koji je dešifrovan da je strašno vrijeme došlo da mladi ne slušaju starije. Zašto mi nemamo jedan iskreniji odnos prema svemu tome? Zašto mi nismo drugčiji ljudi? Zašto mi ne priđemo na neki drugi način da smo istinitiji, poverljiviji? Da nije ovako vrijeme, ali jako je odmaklo. Ja hoću da kažem nešto jednom pričom. I za nas i za njih. Moja je priča. Dobro, i ja sam slušao dosta i dosta sam dugo čekao da dođem do ovdje. Uhvatili su dedu i unuka kako su naišao je neprijatelj i trebalo je da potraže put. Dobro, vi se smijete. Ja ću da kažem to. Nije to tako. Molim vas na ovoj amandmane. Odnosno na tekst. Izvinjavam se, molim vas. Ja sam prošlog puta navodio primjer koji je na veliko moje zadovoljstvo citirao Paroški u novinama gdje je on imao čast da bude intervjuisan. Ja sam se ponosito osjećao što je jedna i takva saglasnost i lepota u različitosti postignuta. Mi moramo malo da nešto menjamo. Nije to neka divota ako se odmah danas traži ostavka nečija. Ili ako žurimo mi da idemo. Da dovršim ja priču. Dozvolite, molim vas, kolege, da završi. Ja vas molim, mi imamo ovdje stotine telefonskih poziva i stotine telegrama, dajte, molim vas, imamo predlog, dajte da se izjašnjamo. Ja se, molim vas, zalažem da usvojimo dokumenta i ja hoću da budem bliži i razumljiviji i da opomenem sve nas na razboritost trenutka i ako hoćete da pokažemo jedno razumevanje i poštovanje, jer mladim ljudima treba uvijek da pomognemo
treba uvek da osete da, da smo mi ti koji želimo da pomognemo. Kada je da molim vas da zašto se ne... Ja vas molim, dajte, dozvolite stvarno da kaže, ma molim vas, dajte, imamo tekst, konkretan tekst, imamo izveštača. Ništa nije sporno, ja se zalažem za tekst. Jedan i drugi, ima koliko... Ja vas molim, stvarno nije smešno. Stvarno nije smešno i molio bi vas najlepše. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. I kada je neprijatelj zatražio put, smejte se vi. Ja i želim da se vi i dalje smejete. Kada je zatražio put, deda je znao da može da pođe putem i izađe u močvaru, odakle ne bi neprijatelj izišao nikad. Ali je unuk bio s njim. Kad su ostavili i uzeli dečaka da vodi dalje, molim vas, ja ću da završim. Pa dajte, molim vas, imate tekst, pa nemojmo anegdote u 3 sata, nije to, molim vas. Molim vas, nije to anegdota. Molim vas da me ne prekidate. Znate, ja mislim da... Hoćete li vas dozvoliti narodnom poslaniku da završi svoju konačnu diskusiju? Pošto je... Kraj će biti vrlo tužan za nas. Samo se vi smijete. Dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte kraj čovjeka. Ja sam... Šta je s ovim čovjekom? Molim vas, i kada... Možete, molim vas, da čujemo više. I dete je vodilo tuđu vojsku pravo prema močvari. Jer su se razumeli. To je dogovor, to je generacijski dogovor. To je, ako hoćete, lepota duga koji mi treba da u ovom momentu ostvarimo. To je jedna prostorna dimenzija i ja bih mogao da kažem odakle je to, ali ja ne želim ovde da dođem u situaciju, držim predavanja, jer ja sam slušao ovde predavanja, znam šta to znači. Ja sam smatrao da treba u ovom momentu da iziđe neko i da kaže da počnemo sa usvajanjem dokumenata, jer ljudi čekaju na to, a ne da se ovako nedolično nadmudrujemo. Zahvaljujem se. Izvolite. Ja samo stvarno vas molim, imamo predlog konkretan, ja ću biti prisiljen da tražim da tačno, konkretno predložite šta imate i stavit ćemo na izjašnjavanje, daćemo predlagaču reč i izjašnjavat ćemo. Molim vas. Poštovani.